Pa jesam, jesam, spremni, dočekujemo Makedoniju, to jest idemo u Makedoniju, mislim da ćemo dobiti, pošto to je jedino merilo naše. Pa da, sigurno nismo imali sreće, bili smo stvarno bolji od Belgije. Možda u drugom poluvremenu smo malo pali, ali opet nismo iskoristili svoje šanse i nismo imali sreće. Pa ne znam, idemo na 3 boda, to je stvar selektora, kako ćemo igrati, to ćemo još vidjeti. Nisam. Igrao je Partizan protiv Škendije, da, ja nisam bio 18. Ne znam, stvarno, mislim da ćemo igrati maksimalno ofanzivno i to je to. Osećam pritisak, ja mislim da moramo dobijemo ovo da bi nastavili da se borimo za plasman na svetsko prvenstvo. Pa ne igra im Pandev, ima 2 žuta kartona, on ima najopasniji igrač, a imaju isto tako dosta kvalitetnih igrača, tako da na svako pojedinačno obraćamo pažnju.